I povuku jednu malu paralelu, ako se slažete, pad aviona je vrlo čudna stvar, odnosno pad bilo koje letilice. Sećamo se kada je Vesna Vulović preživela sa 10.000 metara. Ima neke podatke da je avion oboren kad je bio na 1 km, na 500 metara možda. Iz kog razloga to neko drugi neko odgovori. Ali ajde, ako to, pošto je bilo davno, ne možemo da dovedemo, da napravimo paralelu, da vidimo kako je poginuo čuveni najbolji general koga je ikad imala vojska Jugoslavije, Vladimir Vuković, svi su ga zaboravili. Rečenicu koju on izgovara na Brezovici pred krizu, kada je počelo sve da se dešava, to je bila, zaista nemojte mi uzeti za zlo ako pogrešim, davno je to je bila neka 91. godina koja, ali već, održava se sastanak na Brezovici. I on onako, čovek koji zna šta je zakletva, tada general, ne general koji je kasnije proizveden iz ovog ili onog razloga, izgovara samo jednu rečenicu i kaže, ukoliko Albanci budu pokušali bilo šta na ovim prostorima, ja ću ovo reći, prošlo je mnogo godina, taj čovek je častan, to ne može niko da pobije, ali ja igrom slučaja njega znam kao što... Razgovarao sam s njim kao što sada razgovaram s vama. Prekinuću, rekao je, znači da nastavim citat, prekinuću ako treba i vezu sa Beogradom nedelju dana, ali ću završiti sve. Taj čovek je seo u svoj helikopter i pazite, molim vas, pilot koji pilotira helikopterom koji vozi njega, koji leti, znači on kači dalekovod i gine. Posle tog sastanka je poginuo. Niko neće takve stvari da nam kažu. Da nam kaže, dovode nam koje kakve ljude koji nemaju pojma onome što se dešavalo na prostoru Kosova i Metohije, da nam pričaju gluposti. Što znači, da li je avion sa naoružanjem pao ili je oboren? On je leteo u nekom pravcu koji bi mogao da bude doveden u vezu sa ovim što se danas dešava tamo negde. Mi mislimo daleko, to je već u dvorištu našem. Ako nismo znali da avion leti do trenutka dok nije pao, to je dovoljna sumnja u legalnost. Znači, dajde da ne budem, jer čak sam opominjan od onih za koje znam da su mi veliki prijatelji, da sam ponekad malo agresivniji nego što treba. Trudim se svako slovo, jer verovatno će u mom životu ovo biti poslednja emisija, da nijedna reč ne bude izgovorena zato što ja tako osjećam, a neprimerena, nego neka bude i primerena. Zato sam i rekao, ako je već leteo tajno, to je dovoljan razlog i dovoljan znak pitanja da postavimo pitanje zvaničnicima šta se to dešavalo mimo znanja javnosti. Zašto nismo obavešteni mi kao siromašna država da smo prodali određenu količinu tamo nečega, da ćemo za te pare da asfaltiramo puteve, a ne da nam neko puteve radi zato što, ne znam, hoće da nam učini da nam da kredit zbog kojeg će kasnije da nas okupira, nije ni važno. Ali hoću da vam kažem, zaista, ako se nešto krije, to je dovoljan razlog da se posumnja. Eto, to bi bio moj odgovor. Ono što je otkriveno, to je da je naše oružje proizvodnje iz 2017. i 2018. godine trenutno na tlu Ukrajine. To je posvedočio Dejan Berić. Kome moramo da verujemo, jer je moramo čovjek... verovati, tako on je heroj, tako heroj je. Donjecka. Tako je. Kako vidite tu njegov izjav? On je tu između ostalog izvređao predsjednika Aleksandra Vučića kad je rekao... Pazite, da je vređanje nekoga sa pozicije čoveka koji je direktno u sukobima uključen. To nemojte da uzmete kao njegovu zlu nameru da je on hteo da vređa. I ja sam optuživan da sam nekada vređao predsednik, je li tako? On je samo izneo svoje mišljenje i rekao šta misli o onima koji naoružavaju one koji pucaju na njega. Tačka. Nema dalje. Svaki komentar koji bi ja dao duže od ovoga mogo bi da neke ljude dovede u zabludu da ja ne razumem te stvari. Ja to odlično razumem i znam kako ljudi sa terena reaguju. Ja se, na primer, sećam u vreme vladavine Milana Martića kad su ga dva moja momka uhapsili su ga bukvalno. Eto, pored svega, obezbeđenje svega, ali to su specifični trenuci kada ljudi slušaju samo jednu komandu. Berić je iskusan borac i ratnik. I on je izrevoltiran, što on bi više voleo da je mogao da sliku svog predsednika pokaže, da je poljubi pred kamerama i da kaže
ovo je čovek koji je sprečio da se naoružavaju oni koji pucaju na nas. On bi to više volao, ja odgovorno tvrdim, ali se to sva je prilika nije desilo i on je reagovao tako kako je reagovao. Umeđu vremenu napravljen je referendum u četiri oblasti. Rusi su pozvali naše parlamentarne stranke da učestvuju na tom referendumu, da budu posmatrači. Nijedna od parlamentarnih stranaka se nije tome odazvala. Niti Dveri, niti Zavetnici, niti bilo ko od njih. Niko se od njih nije tome odazvao. Tamo su otišli neki drugi ljudi. Samo jedna rečenica. Strah čoveku često obraz kalja. Sve što radimo, radimo od straha, mi ne radimo iz ponosa da bi se digli, da bi otišli tamo na licu mesta. Evo ja kažem sada, ova država moja koju poštujem, ja sam dao veliki intervju u Moskvi nekada. Ja sam tada rekao, ja poštujem zakone moje države, ali sam svesno došao da dam podršku onima za koje ja smatram da su u pravu, to je tada, 27. februara 2016. godine, kada smo i potpisali taj sporazum o saradnji. Sada kažem, bez obzira što znam da je to kažnjivo, ne mogu, ja imam dosta godina, ne mogu da pružim ne znam kakvu pomoć, ali da zaustavim jedan metak koji bi ubio nekoga koji ima 25-6 godina, mogu, neka me moja braća pozovu, nek provere da li ću doći. Nek me pozovu da vide, neka Dejan Berić preko svojih veza, preko kojih on može da dođe do mog telefona, bez obzira na sve ono što je on mogao i pozitivno i negativno da čuje o meni, neka ponudi. Ako ništa drugo, mogu da stanem ispred nekog mladića i da završim tu, da taj deo bude, da taj ulog moj bude garancija da je ovo što govorim iz duše, iz srca i kroz ono koliko ja poznajem sve to tamo što se dešava. Jedina stranka koja je nekada aktivno to podržavala, to jest koja je predala spisak dobrovoljaca iz Srbije, tada ambasadoru Konuzinu, bila je Srpska stranka Zavetnici. Kako vidite to da danas ne mogu da se odazovu ni da budu posmatračni na referendumu? Igrom slučaja razgovarate sa čovekom koji je sat i 10 minuta govorio na osnivačkoj konferenciji Zavetnika. Tada su se svi oni zavetovali da nikada neće postati politička stranka. Čim su pogazili to, nemojte me pitati dalje, to pitajte neke druge koji sve znaju, ja ponešto znam samo o tome, jer sam učesnik u njihovom osnivanju. Ako su postali od nekog pokreta koji se zavetovao da će braniti Kosovo i koje politika ne interesuje, svim sredstvima su se izborili da uđu u politiku. Da podsjetim Zavetnike, poslednji njihov veliki skup ispred Skupštine se održao neke, da li je to bila 17. godina, koja li, bilo je 15.000 ljudi. Sat vremena sam moljen od strane Milice i od strane pukovnika Đurovića da održim govor. Održao sam, aplauz je bio onako kako čovjek može samo da poželi. Ali tada mi kritikovasmo neke koji su tada bili na vlasti. Ja ostadoh i dalje kritičar, a neko postade saradnik. Ja sad moram da na sledećem skupu kritikujem one koji su na vlasti, među kojima su i oni koje sam ja stvarao kroz to što sam im pomagao i pojavljivao se na javnim skupovima. Što znači, rekoh malo pre onu izreku, znamo i ko je to napisao, znamo znači koju tu težinu ima, ali najveća istina koju svi znamo, a koje se kao na javnoj sceni gnušamo je, svako ima svoju cenu, samo je u pitanju kada će na nju da pristane. Tako da je i Zavetnici su bili nepokolebljivi, da ih politika ne interesuje dok nisu dobili ozbiljnu ponudu. A šta se dešavalo po kancelarijama, po Čačku, u četiri oka, sa ovim ili onim, sa supružnikom i tako dalje, tu ćemo nekada kada oni budu se odvažili, pa samo pokušali da od... To sam samo rekao kad sam upozoravao neke visoke zvaničnike ove države, ako me još jednom pomenu, da ću ja izvaditi iz mog arhiva neke podatke. Eto, ako budu samo pokušali u negativnom svetlu, jer znaju da sam iskren i prema njima i prema mojim učenicima na Kosovu bio i ostao uvek. Ali ako budu pokušali zbog iznošenja ove istine da samo S od Slavko kažu u negativnom kontekstu, onda ću opet naći mogućnost da dođem do kamere u kojoj ću otvoreno imenom i prezimenom da kažem ko je od koga šta u kom iznosu uzeo, ko je iz kog razloga
ucenjen, po kom osnovu i zašto, i ko je šta radio u Moskvi i bio siguran da niko ne zna. Ne može da niko ne zna. Jedini čovek koga su u Moskvi prozvali da na Međunarodnom kongresu, koji je održan pod naslovom Dobrovoljci i veterani u borbi protiv terorizma, jedini koji nije bio Rus, koji je prozvan da govori, to je moja malenkost, ja tada rekoh, 2016. godine, jedini ozbiljni borci protiv terorizma su trenutno oni koji su pod komandom Vladimira Vladimiroviča Putina. Sve ostalo je kalkulacija, ne bi li neko dobio neku beneficiju s neke druge strane ako pruži otpor, ili ako ne pruži otpor tamo nekoj drugoj strani, sada ne definiše.